Pozdrav svima, dobrodošli u najnovi video na kanalu Bez garaže. Danas je sa nama Pero. Svi ga znate, bio je poslednjih par klipova. Pozdrav. Možda i u budućem vidjet ćemo kako će koje vreme izbacivanja klipova biti. Vidjet ćemo kako radi posao. Šalim se, šalim se, Pero, šalim se. On nema mikrofon, pošto je ovo dual, imamo samo dva... Sirotinja. Da, mislim, on je došao tamo samo da sluša kako je bilo, šta je bilo. Kao što sam rekao, u ovom videu ćemo pričati o tome kako smo došli do ovog crvenog i zašto smo ga uzeli od prilike. I ja ću da počnem da napravim neki uvod. Ti počni malo priču, a ja ću onda moje reakcije da ubacujem, pošto si ti... Dobro, ti ubacuj, znači prekini kad treba. Može tako. Tako je. Može. Znači, prošle godine, znači 2023. smo počeli tako što smo rekli da ćemo kupiti nijedan auto te godine. Nijedan auto te godine i nismo ni kupili, iako je bilo iskušenja. Ove 2024. nismo rano počinali sa snimanjem klipova, jer, ajde što je zima manje više, nema veze, nego smo imali u planu da kupimo neki auto za početak godine. I to se nekako i potrfilo. Iskočio je na oglasima Fiat Bravo. Naravno, mislim isto ovo koji je prve generacije. Sad, ko zna auto i ko zna čoveka, sigurno zna, znači po opisu, ja neću reći ni odakle, mislim otprilike ni šta je, ali sigurno će ljudi prepoznati, tako da ja ću reći kako jeste, pa sad nema šta, ni onda se ljuti, ni mi, mislim tako je ispalo kako je ispalo. Uglavnom, početkom godine je izašao taj oglas na... Kupujem, prodajem. Nije bitno na kom sajtu, izašao je. Sjeci. Izašao je na oglase, beli Fiat Bravo HGT, komplet tuniran, mislim, za styling, znači... Samo izvini, 155 konja, jača verzija. 155, da, mislim da je 2002. bio taj, ili 2001. Nije ni bitno, uglavnom, ova novija verzija. I bio je komplet tuning styling, znači prednji branik, ekstrim, zadnji ekstrim, pragovi neki sa strane, plus imao nenormalnu opremu, imao je šiber, imao je digitalnu klimu. I što je najzanimljivije od svega, taj auto je u Srbiji od 2014. I tako je uvežen. I tako je registrovan. Kod jednog vlasnika. Kod jednog vlasnika. Znači, to je najbitnije da se naglasi da se auto tako registruje bez ikakvih dodatnih papira, atesta, znači, tako je uvežen. E sad, doćemo kasnije do toga. Možda i nećemo, nismo došli da pričamo o tom belom, a? Ne, moram. Moram. Uglavnom, dogovarali smo se sa dečkom da idemo da ga pogledamo. Pošto je to od neki 350 km udaljeno odavde, ne isplati se ići... Šta je? Ne isplati se ići samo ga vidjeti, znači ili ideš da ga vidiš i kupiš, pa rišiš gotovo. Naravno, on je tražio odmah pretpis, što je apsolutno legitimno, što bi i mi isto uradili. Da. Pretpis odmah. I dogovorili smo se za jedan vikend, to je za subotu, mislim da je bila subota. Ali, ajmo da se vratimo. Ajmo da se vratimo. Ajmo da se vratimo. Ajde. Dobro, stani bre, gdje žuriš? Pade mi mrak na oči. Pa, što vam briga što te pade mrak na oči. Iskoči taj beli HGT na oglasio. Iskoči. Šalje on meni link. Šalje. Otvorim, gledam. Ne verujem šta gledam. Cena mu je bila po dogovoru, ali u kontaktu sa vlasnikom. Nikola se dopisivo, poprilično. Dobra cena. Ok, ok, realna cena, nije ni preskup, nije ni prejeftin. Tako je. Sve zavisi u kakvom je stanju mehanički i ostalo. Tako je, ali da kažemo da je to bila cena nekih 5 prosječnih plata u Srbiji. Ko zna koliko prosječnih plata u Srbiji? 4. 5. 4. 5. Aj, nek bude 5, ajde. 5 prosječnih plata u Srbiji. Nebitno. Gledam ja, auto mi se svidio haos. Ali bukvalno haos. Razmišljamo... Kombinujemo, kalkulišemo kako, šta, kako do njega doći. U tom momentu nismo imali pare za taj auto, naravno. U tom momentu nismo imali pare za taj auto, što je normalno opet. I štedimo, ali opet ne možemo toliko da uštedimo za tako kratak period. Nebitno. Počeli smo pričati kako do tog auta doći. I to je trajalo jedno, dve nedelje. Dve nedelje? Dve nedelje je to trajalo. Ja sam svaki dan gledao taj auto, svaki dođem s posla, sednem, zapalim cigaru, gledam taj auto, gledam, razmišljam, mozgam. Kako ja da dođem do prosječnih 5 plata u Srbiji, da se zadužim, za nedelju dana, da se zadužim, mislim, da pozajmim, da kažemo,
Ne, od zelenaša, mante to, znači imam nekoga koji ima lovu, ne, nebitno. Zelenaši imaju lovu. Zelenaši imaju lovu, ali nisu zelenaši. Razmišljam, kalkulišem, gledam, razmatram i pričom sa Nikolom, ali to samo da naglasim, to je 10 dana nespavanja bilo. Znači kad sam počeo noću da ga sanjam, pogotovo što je uvežan takav, poslao nam je slike iz Švajcarske gdje je takav vožen. Snimke iz Švajcarske gdje je takav vožen. Uvežen je takav i on ga je registrovao, bio je na našim tablicama do pre dve godine, je li tako? Ne znam, ne znam kad je istekla registracija. Nije ni bio registrovan. Pa nije sad bio registrovan, da, ne znam. A, da kažem, da. Do dve godine bio na tablama. Vožen je znači 10 godina. Tako je. I normalno slike sa skupova u iz Srbiji. Srbije. Tako je. Manje više slike se skupao u Srbiji, znači kad sam video opremu koju taj Bravo ima, to u životu nisam video, niti sam znao da postoji takav Bravo sa tom opremom. Još više se zagrizem da ga kupim. I ja i Nikola pričamo kako šta dođe do love, ajde on će vidjeti negde neku lovu da nađe da bi ga uzeli. I ajde ja sebe presabiram, preračunavam, rekao ako on uspe skupiti toliko para, ja imam toliko para, da idemo da ga gledamo. I međutim, meni je iskreno bilo glupo da se on zadužuje kod bilo koga. Mislim da uzima, mislim, opet da kažem, isto zelenaši. On ima drugare, prijatelja, ja imam nekoga svoga koji ima tu lovu. Znači, mogli smo skrpiti to i da uzmemo taj auto. I nisam jednostavno htio da se on od ikoga zajmi, ako bi ja to vratio kroz dva mjeseca taj novac. Nego sam ja otišao kod tog nekog svog i dogovorio se, seo po priču i dobio te pare. Spremio ja pare, od tada nastupa Nikola, pošto se on dopisivao sa njim. Znači, rešen da odemo, subota je bila, subota. Pošto ni on ni ja ne možemo uzeti dan koji želimo. Ja radim 6 dana u nedelji, on radi 5 dana u nedelji. Ja radim jednu subotu sam slobodan, jednu nedelju sam slobodan. Subota, nedelja i tako neizmenično. Znači, morao sam kombinovati da budem taj dan slobodan, pošto smo se čuli sa tim dečkom. I on je rekao, može u subotu, može, može. I ja se iskombinujem, on se iskombinuje i rešimo da palimo dole. I konverzacija je tekla, sad će niko reći. Pa sad se nije, ne sjećam, sad je od prošlo toga tipa mjeseci i po dana, ali ovaj tipa, znači, tih 10 dana od kad smo ga prvi put kontaktirali, čuli za cenu i to, ovaj, nakon toga, znači, lupan, ja sam ga zvala tipa ponedjak. Da se dogovorimo tako za, je, tako je, da. Za subotu, nedelj, vikend, kad god njemu odgovar, subota, nedelja, sve jedno nama. Duše, više subota, subota je bila. Subota prva. Je bila, da, pa ja sam oni skombinovati. Da. Ako se ne prodaje to, da dođem u subotu, u sredu sam ga zvao, otišao je kod majstora da mu zameni mali hladnjak. Zato što tu klime. Klima, pa da, mali hladnjak, mislim, sad šta je bilo, nemam pojma. Ako ga završi do subote, dođemo i rešavamo sve. Izvini. Pošto ne smije da ga pali, a ja nisam teo da odem toliki put da prevalimo, znači ja spremio keš lovu, ako odem po njega, ja ga uzimam, pa makar na šlepci, ali navodno je tehnički mogao da se uradi i da ga ja uzem probne tablice i ga dotrenam za kulu. Dogovor je bio... A dobro, ajde za kulu, mislim znaju dakle smo, nebitno. Dogovor je bio da dođemo i da, pošto je subotom još uvijek rade tehnički pregled, da dođemo i da se odradi tehnički. Ako se dogovorimo, jel te, da se odradi tehnički, da su mu probne tablice, da se vozi kući. Tako je. Uglavnom, on je rekao, taj vikend neće biti auto spreman, zato što je još kod majstora, možemo da dođemo da ga pogledamo, ali ga on ne sme paliti. Ne sme paliti, ja može da upali, može da upali, može da radi, upali, ali da sad ne da se voza i znaš. Da, ali šta mi dobro, vredi da tako, radi na leru. Tako je bilo, tako je rečeno bilo sad. Ovo, kao, ajde ništa, dogovorit ćemo se za sljedeću nedelju. I onda sam ga ja zvao tu sredinom nedelje, opet tipa sreda, četvrtak, da se dogovorimo za nedelju, pošto nam sad nedelja više odgovarala. Otišli bi pa bi kaparisali ili nešto, pa bi dotrebao auto drugi put, nije bitno, razumeš, samo da se dočepamo do njega. I tad je on rekao, sad ja stvarno niti poznajem dečka, nisam ga iskreno nikad ni video, da je odlučio da ga radi. Prvenstveno je auto bio u ekstra stanju. Međutim, kad je otišao da uradi taj mali hladnjak klime, počeo da ga radi, da ventile zamenja i da vođice tamo, tako vamo, je, da, radi da klavu, full glavu, generalno da, motora. Full ne, generalno, pol generalno.
mislim da je rekao full, brate. Ne, nije rekao dole, ništa ne bi radio, ni leteće, ni ležeće, samo gore, samo gornja strana. Znači glava nebitno. I... Da. Ali predstavio je auto u savršenom stanju, presavršenom stanju i na kraju je ispalo do toga, uz menjanje malo hladnjaka, da treba da još poradi ventile, da radi ravnanje glave, leteće ležajeve, nebitno, znači nije full stanje. Za taj novac, realno se očekivalo da je u pristojnom stanju. U pristojnom stanju. Ne da je motor produvao, nego da je u pristojnom stanju. Da ne spominjem prednji branik koji je bio za... Dobro, nije strašno šta. Nije strašno, brate, ali to su ti ulaganja. Ma dobro, to nije bitno, ne pričam o ovom snimku o tom belom, brate, nećemo širiti. Ne, čekaj, stani. Jedna je prilike, ovde, u ovoj garaži, pored nas, sedimo ja, Nikola, Petar i jedan naš dobar drugar. Goran. Goran. I pričamo o svemu tome. I tu, pošto je meni iskreno, nije da kažem dosadio ovaj 1.4, pošto znate sam kako je to auto. Ala će sad da ga oduši, ajde priča, nema veze. Nema veze, brate, mora se znati. Nema veze. Ovaj, nije mi dosadio, ali želim nešto jače, nešto brže, nešto glasnije, nešto ono da... Pošto, pogotovo sada što mi taj auto bukvalno služi kao drugi auto i besmisleno da i dalje imam 1.4. Bez obzira što sam ja u njega ukrcao 4.700 evra, verovo ko ne verovo, 4.700 evra je u njega uloženo. Ovaj... Nije da mi je dosadio, nego je drugi auto i treba mi nešto jače, nešto brže, nešto glasnije, nešto ono, retkost da bude. I tačno sam htio da se dokopam HGT-a i sedimo mi tu u garaži, pričamo nešto o tome. Našli smo Bravo GT 1.8, 133 konja. Ne znam koliko konja ima. 113 konja. Našli smo dva komada. Jedan je bio Novi Sad Veternik, drugi je bio u jednom selu Bačke Topole. Nebitno, i sedimo, naš četvorica, pričamo o tome. Ja već razmišljam, pošto hoću nešto jače, reko ne mogu HGT-a naći. Reko hoću barem GT-a da uzmem tog 1.8 i kako da odradimo neku konverziju da ovaj skoči na nekih pristojnih 140-150 konja. Sad ću dati mikrofon Peri da on objasni. Stani! Čekaj, brate, mili. Sjećaš se, brate, da objasni Peri kako je to moguće i koliko bi to u stvari zašlo novca da skoči ona na nekih 140 konja, iako Bravo ima fabrički 2.020 ventila 155 konja. Ali nije mi toliko bilo u tom trenutku bitno, ja sam hteo makar tih 140 konja, da kažemo 140 konja. Izvoli, Pero. Znači, u principu, da bi se taj Bravo 1.8 GT odradio, ta neka sitnija konverzija, da ima oko 140-150 konja, da kažemo, potrebno je da se stavi glava motora od Alfe 1.8 JTS i onda bi ih izvukli tu neku konjažu oko 140-150 konja. Ali treba i majstor koji bi odradio tu konverziju što se tiče bobina, jer znamo da 1.8 Alfin motor ima, je tačnije Twin Spark i onda treba ta prepravka oko instalacije za bobinu. Znači neki dobar majstor i to i da se uloži još neki 300-400 evra u još neke sitnice oko svega toga da bi to bilo nekih 140-150 konja. Što na neki način možda čak i nije delovalo isplativo. Međutim, ja sam u tom trenutku bio relativno zagrejan za tu konverziju zato što se taj Bravo 1.8 GT mogao naći za neki 600-700 evra. Mislim, ono bilo je relativno isplativo. Ali je bilo pitanje naših rigoroznih tehničkih pregleda, da li bi ja mogao preći tehnički ili bi mi zavirivali pod haubu, gledali, vamo tamo izvezali. Nebitno. Elem, odustanem ja od toga. Baš sam sa Petrom bio ovaj... Mogu ja samo se ubaciti. Izvoli. Znači to kad smo mi pričali ovde, tad je priča sa belim HGT-om već prestala. Ne, izvinjavam se. Mi pričamo o tome i Nikola se odluči da ipak nazove tog dečka, da pita šta je sa belim HGT-om. Jeste. I zove on, on se javi i u tom trenutku mu saopšti da u stvari on radi polumotor, polusklop motora, tako da kažem. I da ukoliko odluči da se proda, pošto je teo auto da zadrži, osvajao je nagrade, ovo ono, realno jeste auto stvarno bio fenomenalan,
na izgled i verujem u to da je osvajao nagrade i sve to, to sve stoji. Ali ukoliko se odluči da ga proda, pogotovo što mu je izašla neka prilika za neki drugi auto koji nije spominjen, nema veze, hteo je da ga proda i uglavnom nama je rekao lično da ukoliko ga bude prodavao, nas će zvati da ga kupimo. Ali da cena ta ne bi bila od 5 prosječnih plata, nego bi bila 6 ili čak 7. Nije rekao ništa oko cifra, rekao je samo da će biti skuplji zato što će biti urađen... Motor. Da. Motor. Okej, okay, okej, okay, pazi. U redu, poštujem. Sve okej. Okay. Poštujem. Ali koliko sam ja imao nerviranja, em što kući, em što na poslu, em što noćima nisam spavao zbog toga, mislim ja jesam možda budala i sve to stoji. Je li tako? Tako je. Tako je. Tako je. Ali... Ja sam mnogo živaca izgubio dok se nismo mi izdogovarali, pa je on odustao, pa nemoj sad doći, nemoj onda. Ja se kombinujem na poslu što nije, nimalo nije lako, gubim svoje vreme, svoje živce, sve oko toga. Nebitno. Ovim putem uporučujem, ukoliko bude gledao. Da li će gledati, nemam pojma. Gledat će, rekao je da... Hoće gledat? Gledat će. Tražio si taj novac koji si tražio. Ja ti dajem... Koliko si tražio? Ne dajemo koliko je tražio. A ne dajemo koliko je tražio? Ne dajemo. A šta, a sad je urađen? Nema veze, brate. Ne, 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 nebitno. Ne, ne, dajemo... Koliko mu dajem? Koliko mu dajem. A to je 500 evra manje od onoga što je u početku tražio. Ukoliko dečko gleda, pazi. Čekaj, čekaj. Ovaj, idem da upalim svetlo, brate, ovo pozadi, pa... Ajde. Pa ćemo nastaviti... Ajde, to što seći, jel da? I hoću ja, brate, da kažem... Dobro, ali seći. Vidi, ovo ništa se ne vidi, bok te. Jel? Sad kad se palio svetlo, ja hoću ja samo da kažem, ajde, da završimo s tim belim, šta je bilo i kako je bilo. Da pređemo na trvno. Da pređemo. Znači, taj beli je bio, gledamo ga prvi vikend, pa ga ne gledamo, pa ga gledamo drugi, pa ga ne gledamo, na kraju da li će ga prodati, da li neće, na kraju se odlučio da neće, ako ga bude prodavao, prodavat će ka nama. Tako je. To je okej. Okay. Nije se posle javljao, vidim da nas je zapratio na Instagramu, možda se bude javio. Uglavnom, i ako ga bude prodavao, slobodno nek se javi po nama, kupit ćemo ga, dogovorit ćemo se, nije to problem, generalno auto je stvarno lep i treba ga imati. Ako ga ti ne uzmeš, uzet ću ga ja, znači, stvarno je auto ekstra. Ja, sad, brate mili, od onog cene što je rekao, 500 evra manje dobija sutra ko će. Ja bi mu dao i punu cenu. Ne bi mu dao. Pa ja bi mu dao. Moji živci nemaju cenu, druže, izvini, brate, ali jebi ga. Uglavnom, šta ti kažem? Sedeli smo tu kad smo to tad pričali da verovatno neće ga prodavati to. I tad smo taj dan gledali oglase, izašao je u međuvremenu, nismo pratili neko vreme, u međuvremenu izašao ovaj crveni. To je kad smo bili kod tebe. Ne, tad je bio. Ja sam rekao Peri i tad da zove ovog. Da. Ti i ja smo ga zvali i tad, i taj dan. Da. Znači ovaj crveni se pojavio na oglasima. Pero je bio otišao već, ti i ja smo ga posle zvali. Isto je dečko rekao sve je super, tam, dogovorit ćemo se. Ja, to je znači bila subota nedelja. Rekao sam ajde doćemo u subotu nedelju, pošto je i on daleko, iz istog su kraja. Znači da, 300-350 km. Cena je bila dosta niža. Jer auto nije registrovan, mislim videli ste u klipovima kako izgleda, isto izgleda i tad. To je bio znači subota nedelja, rekao sam javit ću mu se u sredu da dođemo da ga pogledamo. Tako je. U sredu sam ja njega zvao, rekao je čeka... Dečka dođe da pogleda auto. Čeka dečka dođe da pogleda auto, tako je. U četvrt... Ti si njega zvao u petak? Ne. Nije, čekaj. Ne, sreda je bila doći da dečko da pogleda auto i on će javiti. Četvrtak, petak, subota, nedlja, ponedljak sam ja tebe pitao da ga, ili si ga zvao, ili si ga pitao, kažeš nisi. On ništa nije javljao. Ne, u ponedljak si ti bio kod mene, tad je već ovaj bio na oglasima. Uglavnom, ne. Par dana je prošlo od toga. Od kad sam ja njega zvao, par dana je prošlo, ja ga zovem, rekao je, ili prodati, kaže prodati. To je bilo okej. Okay. Par dana kasnije, znači prošlo je tipa 5-6 dana, ponedljak je bio, kad si ti bio kod mene. Da. Uđemo na oglase, isti taj Bravo, u drugom mestu, dosta bliže nama, za manje para, nije, pa jeste manje je bilo na oglasima, za manje para, i to je znači bio ponedeljak, ja zove, najveći je problem tu bio, a ja to ćemo pričati posle, znači, ponedeljak ga zovem, da dođemo utorak da pogledamo, jer nam je odmah blizu, možemo se iskombinovati radni dan, dođemo utorak da ga pogledamo, došli smo utorak da ga pogledamo, i dogovorili smo se u sredu, idemo po njega. E sad, najveći problem bio što je i ovaj dečko prvi koji je prodavao i ovaj drugi koji je prodavao, u opisu je samo stojalo ima papire. Tako je. Od papira je imao samo saobraćajno.
niti se zna ko je vlasnik, niti se zna gde je vlasnik, znači niti ima kontakt, ni da li može da se prepiše, da li ne može, ništa se ne zna da li je umro, da li nije, mislim, tako je, kako je. Samo ja da, pošto ne znam da će ovaj dečko gledati iz tog kraja odakle. Neće, što je vjerojatno neće. Nebitno, nebitno. Dobro, nebitno. Nije važno. Znači da će on gledati iz tog kraja odakle, kod koga je bio ovaj prvo. KGT prvo bio, a zatim je ovaj dečko, jako dobar dečko, iskreno, odakle smo ga i uzeli, to KGT-a, sve nam je izašao susret i ovim putem sve najbolje za njega. Mi smo bili, otišli, pogledali taj auto. Ja sam znao da taj auto nije u nekom presavršenom stanju. Pa ali radi mi, ide. Što, tako je, što mi nije bilo bitno. Meni je bilo bitno samo da s papirima bude u redu i da bude 2.020 ventila ili ti HGT 155 konja, znači ta jača verzija 155 konja. Znači da bude fabrički, da može, znači da je regularan motor, tako šasija, saobraćena i da može se prepisati. I što je najbitnije, da ga mogu pripisati na sebe. Dečko je lepo rekao da ga je uzeo bio ovaj od koga smo ga uzeli, da ga je bio uzeo za neki projekat za rally vozi. Za rally. Neki cross nešto. Nebitno, cross rally da bi njega koristio. Ne, nismo ga ispitivali, mislim. Nismo ga ispitivali, nije nam igralo toliko ulogu. On je hteo da to radi sa njim, u redu, poštujem. Meni je iskreno bilo žao, pošto znate i sami da ajde Marea se još može naći dosta sa 2.020 ventila, dok Bravo Bravo ko Bravo, sa tim motorom izumire, znači nema ih, retko su. Meni je bitno bilo da ja dođem do tog auta kako god bilo. I sve to bilo u redu, i cena, i stanje, i apsolutno sve. Međutim, oko prepisa je bilo pitanje. Ja sam dečku lepo stao i rekao. U ponedjeljak imaš li... kad smo gledali. Prvi put kad smo otišli da ga gledamo. U ponedjeljak. Ne da. Znam koji je dan prvi bio. Prvi put kad smo otišli da ga gledamo. Nebitno. Znači, hoću ja da kažem. Ja sam rekao, ja sam lepo rekao dečku, nebitno kako je stanje, ne, tražiš koliko tražiš, u redu je, znači sve, nije problem ni cera, ni tišta. Bitan mi je prepis. Dok je on rekao da je u kontaktu sa ovim dečkom od, gde smo mi zvali i htjeli da idemo. Zvali, tako je. Tako je, ovaj, da je on u kontaktu i da on može nabaviti broj od vlasnika. Rekao, nije problem, evo sada imam broj od vlasnika i da se čujem sa vlasnikom, kojeg i ovim putem pozdravljam, zašto je dečko stvarno izašao susret, svaka mu čast. Ovaj, mislim, vlasnik auta na čijem je imenu bio. Sačekaj, brate, stani. Ajde, brate. Stani, brate, nemoj zaboraviti, stani. Ajde. Nemoj zaboraviti, brate, poradi u sebi. Ajde. Nemoj na mikrofon samo. Ovaj, čekaj, gdje sam ja sad stao? Kod pravog vlasnika. Kod pravog vlasnika. Da je ovaj dečko kod koga smo, od koga smo ga kupili rekao da ima kontakt od tog dečka gde je bio prethodno, a da taj dečko ima vlasnik, ovaj, kontakt od vlasnika, pravog vlasnika njegovog. Koji, na kog se vodi? Nebitno, mi smo sve to znali pošto smo se kontaktirali pre tog dečka od kojeg smo uzeli i znali smo šta je to u biti i pitanju. Ja rekao, druže, da imam kontakt od vlasnika, da može, da znam da može 100% da se prepiše, zašto ja hoću da ovaj auto bude regularan na putu, da može da se vozi, zašto želim sa njim da idem i po skupovima i da mi bude auto regularan. Rekao da može to da se sve izvede, odmah ti dajem lovu i teramo auto. I on kao daće nam kontakt od momka koji ga je kupio, nebitno. Rekao kao daj, a međutim mi smo imali kontakt od njega zašto smo ga već zvali, kao ste čuli. I vratimo se mi za Novi Sad kod kolege Nikole, sedimo. I ja rekao, ajde da ovaj, pitam tog starog vlasnika, to jest momka kod kojeg je bio auto prethodno, da li je, da li stvarno ima kontakt od vlasnika, ili se to desilo nešto da ne može da se registruje, da se ne zalećem. Dešava se. Loš ovaj Winston. Ovaj, rekao, ako ne može da se prepiše, da ga ne uzimam. I ja se sa njim čujem i međutim, dečko mi kaže da je ovaj, ali to sam rekao da će ostati među nama, ali sad je nebitno, sve je nebitno zato što je auto na mom imenu, prepisan je i zato snimam ovaj video, znači auto se radi od nule, o to ćemo pričati. Ovaj... Ćuti, bre, Pero, brate, da moj smeješ. Brate, čekam još, ajde.
Čekaj, još malo. I ja sam kontaktiran tog dečka, rekao u vezi vlasnika, bili smo da vidimo taj auto tu i tu, zna koje je, mislim, zna da ga je prodao tom momku, a taj auto je bukvalno u nedlju dana razmakao stvarno opet na oglasu. Rekao da li je to stvarno da ne možeš da šta se dešava sa vlasnikom i da li su papiri regularni, da li može da se prepiše. I dečko mi kaže, ajde, nek ostane među nama, ali ne može da nađe broj od vlasnika. Međutim, u redu, ajde, ne može da nađe broj, pošto je imao, nažalost, neki udes vamo tamo i... Telefon je menjao, bla, bla. Telefon je menjao i nebitno. Ne može da nađe broj. E, sada. Ajde, ako ne može da nađe broj, to je sve u redu, znači, verovatno ne pegla da ne može da se prepiše, nego jednostavno ne može da nađe broj od vlasnika i mene opet to zagreje. I odemo mi da ga vidimo sutradan, utorak. Može ja, sad. Znači, sad sam se sjetio, tipa bio, znači, sreda je bila kad sam ga ja zvao, kad je rekao da je prodat. Znači, prvo taj dalje auto, znači, dok je bio dole. U subotu smo ga zvali da ga pogledamo sljedeći vikend, u sredu smo ga zvali, prodat je bio. U ponedjeljak si ti bio kod mene, znači to je nedjelju dana. Smo ga videli na oglasima, otišli da ga pogledamo, utorak smo se dogovorili da ga pogledamo. Znači, u ponedjeljak smo ga zvali, utorak smo išli da ga pogledamo. E sad, kad smo zvali prvo tog dečka, on je rekao vodi mu se na nekog drugara, komšiju, prijatelja, šta je rekao. Tad je nama rekao i da prepis nije nikakav problem. Onda ga je ovaj dečko uzeo, kažem, što je nama bliže od nekih stotina kilometara, nije mu igrao prepis nikakvu ulogu jer je planirao da ga radi do to što mu treba i nije ga ni prepisivo, nije se ni raspitivo o tome. I onda kad smo se mi s njim dogovorili, znači tom dečku smo rekli da samo nas prepis zanima, da li može, da li ne može. To je znači bilo utorak kad smo došli iz tog mesta za Novi Sad, zvali tog dečka ponovo prošlog vlasnika, rekao je da ne može da ga prepiše, to što si ti rekao sad, da ne može da nađe broj i tako dalje. I on je rekao sam, što bi mi isto radili, je rekao kao tražite preko imenika, telefonskog, bla bla. Sva sreća, ja sam imao uslikanu saobraćajnu, gde su vidi podaci i sva sreća, pa je to jako malo mesto, dakle je pravi vlasnik. Tako da smo našli broj. I da nam se dečko tu isto večer javio. Tako je. I rekao je stvarno da nije nikakav problem i da je stvarno bio ekstra lik. Tako da smo se dogovorili u sredu da idemo da ga kupimo. Tako je. I u sredu smo otišli da ga kupimo i vidjeli ste posle šta je bilo u snimku pre. Tako je. Anegdota. Krećemo mi da ga kupimo. Treba nam šlepka. Kolega Nikola kontaktira drugara. Dečko s probnom dozvolom, ali nebitno, koji je već vukao šlepku. Jako je zeznuto da se nađe šlepka, neverovatno, ali je jako zeznuto i nađemo mi u tom mjestu gdje je auto, šlepri kolicu. I kontaktiram, ajde. Ajde ja. Znači, ja nemam položeno za prikolicu, nemaš ti položeno za prikolicu, nema on. On ima još probnu. Ja nemam auto s kukom, ti nemaš auto s kukom, on jedini ima auto s kukom. Znači, ja zovem to kolegu, znači, taj kolega mi je tipa od Novog Sada je jedno 50 km, a plus je jedno 70 od ovog drugog mjesta gdje je auto. Nebitno. Ja sam u Novom Sadu tražio šlep prikolicu za rentu. Znači, ja u Novom Sadu 10 brojeva sam zvao, sve su prikolice taj dan bile zauzete za sredu. Ajde, je sad vikend, subota, nedelja, petak. Za sredu. On je u svom mjestu, odakle je zvao još troje, četvoro, sve je bilo zauzeto. Našli smo dve smo našli, do duše, u tom istom mjestu gdje je auto. Jer idemo već tamo. Možemo uzeti tamo, vratit ćemo prikolicu tamo, nije to problem. I eto, vidjeli ste u snimku kako smo prošli. Znači, nije nam čovjek dao prikolicu, što je okej, regularno i nije regularno. To je snimljeno. To je snimljeno, da. To je snimljeno. Ali uglavnom, znači, jako teško naći prikolicu za rentu. Jako teško je naći prikolicu za rentu i... I to što je on rekao, to što je on rekao da mi je, ne znam da smo to rekli u tom prošlom videu, da mi je taj dečko što je sad prodao auto poslednje, izašao u susret i jeste, on je zvao neke tamo svoje drugare koji njemu rade, koji ga voze, koji nam je dečko dao, mislim dečko čovjek, spustio cenu sigurno 50%. Pa da, ako ne i više. Uglavnom za neku sitnu lovu smo ga uz angažovanje tog dečka kod kojeg je bio auto dovezli. Jer je fora što i ja i ti, i taj moj kolega, se nalazimo u tom mestu gdje je auto. Došli smo po auto, rekli smo čovjeku, dečko što ga prodaje, da do nas dolazimo po auto s prikolicom. Nemamo prikolicu. A u tom smo mestu.
I onda smo ga zvali, on je rekao izkombinovat će nešto i našao je. I svaka mu čast, pozdrav i za njega i za tog čovjeka koji nam je izašao susret i dovezao auto gdje se nalazimo. Aj sad planove. Znači, auto je dovežen, parkiran u garažu, kao što možete vidjeti na snimku, bacit će Nikola, pošto smo to i snimili kad je uvežen, to je dovežen i uvežen u garažu. I sad je bio problem oko prepisa. Da, to sam zaboravio, mislim, već sam zaboravio, to je... Kontaktiramo vlasnika, sve, uzmem ugovore, overim, napravimo, sve sredimo, pošaljem za mjesto odakle dečko, on zato... primi, overi, sve u redu, pošalje, jedan dan, drugi dan, peti dan, osmi dan, pošiljke nema, papira nema. Hoću ja. Reci, brate. Znači, problem je bio što ne možemo da se iskombinujemo ni jedan rani dan da odemo i on i ja tamo. Ni on. Znači, nas troje treba da se iskombinujemo radni dan da se nađemo kod notara da overimo ugovor. Što je 300 km dalje. 350. Da. I dogovorimo se da odradimo parcijalno. Znači, da on ti odradiš ovdje svoj ugovor u svoju stranu, pošaljemo njemu papire, on odradi svoj ugovor tamo, vrati nam papire i to je to. Ti ovdje posao radiš, poreziš šta imaš. Znači, ti si to uradio, ponedjeljak je bio, kad za vikend sam sklopio ugovor, ti si ponedjeljak overio, okay. Poslao, njemu je utorak stiglo. Ja mislim da on u sredu odmah već overio. Da. I u četvrtak je poslao. Tako je. To se dobro sećam. U četvrtak je poslao i nije stizala pošiljka 10 dana. I sad, on mene nervira. Ja tebe nerviram. Ja tebe nerviram. Znači, ja se konstantno čujem sa vlasnikom, jer jel te, ajde, ja sam ga prvi zvao, isti je đavo ko uzima auto, kod nas, ja razumeš. Dečko je stvarno ekstra i čujemo se svaki dan i pričamo o autu i o njegovom i o našem i znači o planovima i sve i baš je stvarno ekstra dečko, nismo ga ni vidjeli nikad. Do sad, mislim, nismo ga ni vidjeli. Uglavnom, Rik je rekao da je poslao papire, papira nema. I sad on, da li je poslao, da li nije, možda neće da prepiše, možda se izgubila pošiljka, šta ovo šta. Brate, pusti se kako bude, razumeš, šta sad, razumeš? O, da, kako bude, bit će. Pa brate, šta sad? Pa, nije šta sad, brat. Vrlo dobro znaš. Auto je tu, kako je, šta je. Tako je. I ja sam ti lepo rekao. Koliko sam, dva puta sam hteo da ga vozim u metalurgiju da dan za 200 evra, brat. Na kilo. Dva puta je hteo da ga vozi, a sedam puta mi je rekao, znači, ako danas ne stignu papire, ja ga vozim na kilo. Ako danas ne stignu papire, ja ga vozim na kilo. Brate, vozi ga više, ne moram, brate, ne mogu te slušati, razumiješ. S normalan. Da ću ti ja 200 evra, brate, da ga ne moraš da ga voziš do dole. Znači, kad stignu, dečko je rekao, ja, ono, iako se zagube papiri, on je rekao, izvadit će novu saobraćenu kopiju, sve što treba, ponovo raditi papire, nije problem nikakav, razumiješ, stvarno ekstra dečko, nego ovaj, brate, lik, znači, ubija. Tvoje se nešto. I to je tako, sve teklo, dok nisu stigli papiri. Ja stvarno nisam otišao, dok ja nisam otišao do pošte da proverim šta se tu dešava, međutim, s obzirom da je Nikola vodio konverzaciju sa njim, ja nisam imao uvid, pošto je to slato preporučeno pošiljkom, nisam imao uvid... Poslato je pošiljkom. Do tada još nismo znali da li je preporučena, da li nije preporučena, se prati, ova obična ne. Dobro. Poslato je pošiljkom i ja odem do pošte, pošto mi je već bilo ono klapna pala, da kažemo. Odem do pošte, rekao da li postoji ikakav način da ja mogu da saznam gde mi je pošiljka iz broja pošiljke. Nema. Kaže ona, ne postoji. Rekao da li postoji način, da li postoji mogućnost da se ta pošiljka izgubi. Kaže ona, vrlo mala. Ali 10 dana će ne stiže. 10 dana ne stiže. Pa rekao, nisam ja valjda toliki pek da se baš meni zagubi pošiljka. Hoću ja da se ubacim ponovo. Uglavnom, lik je poslao pošiljku. Ja sam mu rekao, pošto on u startu rekao neće da plaća ništa oko prepisa, nisam ni tražio, podrazumevalo se da mi plaćamo. Ja sam mu rekao, sve što budeš plaćao ako budeš vadio novu saobraćenu, pošto polisa nije bila, ako budeš vadio kopiju polise, znači za over ugovora, sve što budeš plaćao, pošalji, znači pod tekstom, beksom, bilo kojom kurirskom službom i stavi otkup, mi ćemo platiti, razumeš, vratit ćemo ti sve pare. Znači, to je najmanji problem. Dečko je opet izašao u susret, nije hteo da naplati to i posle pošilj, u koverti. Nismo znali da li je preporučeno, da li nije. Ja sam rekao, pazi, ja često šaljem pošiljke, znam, to je mala sredina, možda pošta ne ide svaki dan tamo, razumeš, tipa ima mesto u Srbiji gde pošta ide samo jednom nedeljno. Možda nije išla pošiljka, nema veze. Uglavnom, stigla je pošiljka. Tako je, stigla je, pošto sam se ja bio čuo sa njim,
I on je rekao, isto, ko što je rekao i Nikoli, kao nije problem nikakav, rešit ćemo sve. Stvarno je delo optimistično i u pravu je što je delo optimistično, pošto mi je nakon dva dana pošiljka i stigla. Čim sam dobio papire, otišao sam, rešio prepis, Nikola mi napravio uplatnice, sve, znači prepis apsolutnih prava, tako da je auto danas na mom imenu i možemo da krenemo sa, da kažemo, projektom HGT koji smo najavili u prošlom videu. Sada, s obzirom da je već mrak pao, Petar, nažalost, žuri kući, tako da ukratko da ne, kažemo... Ne znamo mi da žuri kući, ima čovjek obaveze. Ima obaveze, ja se izvinjam, ali to noćne, ova je kod noćnih kraljica, je, ali dobro. Dama, mislim. Tako da, ukratko planove, to ste vjerojatno čuli u prošlom videu, možda se pomenuo, možda nisam. Znači, pre dve nedelje kad smo snimali... Kad smo snimali, Brava, Bravo, da. Došao je majster kod kojega će auto ići. Mehaničar. Pošto je ovaj u planu da se komplet motor vadi, da se radi ovaj motorni prostor. Prvo, da se vadi motor, radi motorni prostor, komplet instalacija. To smo skontali da je i bio malo savijan oko bandere, da je to malo sve... Što mi je rekao, vlasnik pravi da ga je udarao. Tako je. Ali je bilo to malo više, nebitno, ne igra ulogu uglavnom. Znači on će ići kod limara na izlačenje, na peglanje, na sve što bude trebalo. Znači motorni prostor se komplet sređuje, farba u, sada ćemo u originalnu crvenu boju njegovu. Znači to kad budemo rešili, ide komplet njegovo farbanje. Enterijer posle. Enterijer posle, ozvučenje itd. itd. U principu. Nebitno. U principu auto se radi od nule i radi se sve kako treba. Znači ne triput kao što radim sa ovim Bravom 1.4, jednom, ali vredno. U principu sljedeći video što bude s ovim Bravom će biti kada auto ode kod majstora. Tako je. Znači kad ode kod mehaničara, da li će on snimati nešto, da li neće, možda hoće, vidjet ćemo. Pa dobro, ću budem. Da. Uglavnom, vadi se motor i onda ćemo mi među vremenu snimiti ovaj auto ide kod limara, da se odradi tu u motornom prostoru šta ima i da se ofarba. Tako. Pre nego što se motor vrati u auto, znači kad se motor vrati u auto, motor i prostor će izgledati perfektno, onda ide dalje ostalo. Znači sljedeći video bi trebalo da bude kod majstora. Od njemu, da. Kod mehaničara. Od majstora, mehaničara. Tako da od sadašnjeg trenutka, za nekih mjesec i po dana, znači motor i motorni prostor će biti, ono da kažemo, novi, to jest fabrika. A sad, šta je majstor rekao da treba se radi, šta ne treba, to ćete vidjeti. Kad se bude radilo, nećemo sad tako pričati je, to o tome. Tako je, to ćemo vidjeti u narednim klipovima. Uglavnom, ono što mi je prvo rekao, pošto sam ja rekao, komplet motor se rastura i radi se sve na novo, znači bukvalno sve ne košta koliko košta, a košta, ali hoću da sve bude penal novo, zašto ovaj auto zadržavam za sebe definitivno, tako da radim ga kako Bog zapoveda i svakako sljedeće godine možete očekivati da krene na skupove, pošto do kraja marta iduće godine mora da bude gotov, mora da bude registrovan i da krene na skupove. Nebitno, do kraja marta će biti sređeni, tako da sljedeću sezonu otvaramo definitivno sa njim. Tako da, to je to u suštini što se tiče ovog klipa. Malo smo dužili, malo smo išli izokola, ali jednostavno moralo sve ovo da se prođe, da vidite šta se dešavalo, šta smo gledali, šta smo dobili, oko čega smo se nervirali. Mislim ja, on nije njega briga. Je li tako, tako je? Tako je. Tako da, pa normalno. Mada treba da se osjećam s bratom, ali ne vezi. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa. Pa vidimo se nekom od narednih. Pozdrav.